Dobar dan, ja sam Naoki. Pre neki dan sam se obrijao nakon mnogo vremena i sjetio se kad sam radio u Japanu. Danas sam hteo da pričam o lošim stranama japanskog društva. Inače, danas je u vestima bilo da se učenici popunili protiv odluke da se zabrani onaj two block frizura učenici u školi. I učenici su pitali zašto? Zašto je zabranjena taj two block frizura? A profesori nisu ništa rekli da je to tako pravilo. A to je po meni jako grupa situacija. Ja sam nekoliko puta već rekao na ovom kanalu da japansko društvo jako teško može da se možda prihvati da je neko drugačiji od ostanjiv. U školi svi moraju da nose istu uniform i da imaju istu frizuru. I čak i posle škole, jako je mnogo mjesta gdje svi moraju da nose odeja i ne smeju da imaju bradu i ne smeju da farbaju kosu. I isto, posao je jako kontrolisan. Ja sam sa čirkom. Posao je jako kontrolisan. Možda se kaže da samo treba da se radi kao robot. I ja mislim da ovaj način rada nikako neće moći da postoji u budućnosti. U stvari, mnogi stručni i pametni Japanci ili u Kinu ili u Ameriku da rade. I ja mislim da to je isto kao u Srbiji. Iako je normalno da svako živi kako želi i da bude svoj. Iskreno, u Japan je to jako teško postići. Ćao, vidimo se sutra.